Pri samog početka, štitri moji, imam izazov za vas, a to je da lajkite ovaj video, zaštitite subscribe i uključite sve notifikacije. Ajmo vidjet ko će uspjeti. 3, 2, 1. Ko uspije nek napiše hashtag jesam i nekom od vas ću ostaviti srce na komentaru. Naravno, ko bude najsretniji, uglavnom dodate i sami. Uglavnom, štitri moji, danas je zadnji dan da možete naručiti ove brutalne limited edition majice. Prvi link u opisu i naruči brzo ti svoju i budi najjači, razumiješ? A u 10 sati nastavak epizode kod Inexa, tak da brzo kod njega imaš isto to isto u opisu samog videa. Joj, ja sam se naspao, nikad ovako nisam dobre volje bio. Čekaj, gdje međet? Joj, opet on gore negdje spava. Znači, ja ga čujem, čujem ga preko prozora, znači... Čujem, alo time, siđi dolje međet, jedan dosta spavanja jutro. Evo, stavim bambusom i štapom iz udara, šta zdereš? O, nemoj da ti ovi torč stavim negdje gdje će ti se svidit. Ha, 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 šalim se, oprosti. Ajde, dođem da ti ovaj bambusom štap. Ništa, neću. E, gledam sam. Dođi van, mali. Neću, šta je bilo? Ostavim. Da mi reći, smrdim, pošto nisam se tuširao 4 dana, nešto sam se osuo. Bježi. Dođi. Oj, bježi van, ubit ću te majke mi. Bježi odavde, smrdiš mi, mrš van, nešto vidit. Idem. Izlazi van, kad se smrdio sam mi cijelu kuću, džubre jedno. Vidi ga, ostavim vrat, jeste da se prozrači to. Ja idem nešto da pojedem, čekaj, šut, pusti me. Ojoj, čekaj. Dobre, međer je ošao vanka, dobre. Štitri moji, danas vam se sprema nešto zabavno, a to je, gradimo... Čekaj da međer... Joj, evo ga, podriguje mi tu. Tigne! A nemoj se sakrivat, lupčite šakom u glavu, slušaj. Jel ti znaš šta mi danas radimo? Međer jedan. Ja znam, definitivno da znam i jedva čekam da to počnemo graditi. Šta ti čeće, ti ko da u reklami da prodaješ nešto? Šta ti je, si dobar? Pa tako zvuči, što ti je čeće, nemoj meni prodavati. Aj, hoću da radim, bolam. Slušajte ovako, štitri moji. Tamo, oj, nemamo mosta, ne znam zašto. Ali dobro, uglavnom, bio je tu most nekad davno. Jeste, Tine, ostaj me na miru, nisam ništa napravio. Slušajte. E, pa saš vidit meč Dejan, znači sad ćete šakom lopatom ćete lupicat. Saš vidit, dođi vamo. Slušajte ovako, štitri moji. Vidi ga, budala jedna. Sad sam ja sam sebe ubio. Uglavnom, o čem se radi? Ovdje, tamo dalje, vidite tamo gdje je ona zelena, e, vidite tu. E, tu ćemo graditi, štitri moji, jednu tajnu bazu ispod vode, tako da Tinex i ja se možemo čuvati, imamo neki bunker. A neboj ruši to, Tine. Što rušiš? Nemoš prič. Aha, nemoj, neću ti ja gore i sve, no, nemoj brinut. Uglavnom, Tine, mi moramo ići farmat da možemo napraviti bazu. Treba nam cobblestone jako puno. Dobro, cobblestone znači. Da, da. I ćemo ga peći ili ćemo... Ne, samo okolo njega, pa ćemo kasnije dekorsat ako nam se bude dola. Joj, vidio. Dobro. Gledaj sad ovo. Aj, gledam. Ja, polo mi frajer noge. Slušajte ovako, je li ovaj cobblestone tu? Dođi vamo. Je li ovaj tu, Tine? Ovaj zid? Dođi vamo, rekao sam. Pogledaj koliko ga ima. Ej, konju, to sam ja gradio. Aha, znači to ne rušimo. Dobro, okej. Dođete preko leđa, jedna ono, pa ljubav. Dobre, nemoj vikat na mene. Okej, dolazi. Ovamo dolazi. Dobro, evo me, šta vidit ćeš? Vamo, rekao sam. A dobro! Nemoj vikat. Pa šta mi vičeš ti na mene? Čekaj, gdje si? Dođi vamo. A, ljudi, vidi. Dođi vamo, ako sam rekao. Ljudi, vi njega čujete, ja ga uopće više neću. On je nošao daleko. Alo, pa gdje si ti? Treba ti 3 godine. Jo, vidi vode, ođe. Vamo, dođi i kopaj sa mnom. Au, vidi, našao si ti njega dosta, a? Ti, razumiješ ti, Tinex ovdje nešto i radi na ovom preživljavanju. Ja radim što. Ti se tamo s debljo, gledaj obraza, brave moj. A joj, ljudi, on kaže da se ja debelo, nemoj debelo, bravo. Jo, se i žena postala, dobro, nema veze. Ne, postala sam uvijek ista. Dobre, Tine, koliko nam tog treba, puno, a? Treba jedno bar... Da se ubijemo. 3 steka po 64. 3 steka?
Pa ti ne, pa šta mi gradimo čeće? Tunel? Pa šuti balam, pa bit će i za tunel. Aaaa, dobro, dobro, dobro. E, pišite mi dolje u komentaru, šnitri moji, ako želite da gradimo neki tunel. Uskoro, ja i Tinek se spremamo za otići u Nether, zato što u Netheru mislim da je vrijeme polako došlo da posjetimo mi Nether i da stvarno krenemo sa ubijanjem tog zmaja, jer iskreno, znači iskreno, znači mi nismo u prošlom stigli ubiti zmaja. Zašto? Zato što nas je duh nas je proganio i nismo iskreno imali vremena, znači da se okupiramo, jer nam trebaju one, kak se to ono kaže, krila ona, da možemo letit. Da, da, Wings. Wings, ali oni se zovu nekako drugčije. Ne znam kako se zovu. Kad se ja imam 100 komada, idem ja početi graj polako, dođu vam sa mnom da mi počnem graj. Ja imam već, koliko imaš 100? Imam 64, 24, znači 88. Evo, Irona sam našao, sad ću ja, evo. Čekaj da se ja nahranim malo. Bura, za Irona sam našao, vidi ovo. Šta će mi Iron? A htje ja puknem ovim bambusom? Dobro, šta, nešto ću nešto kradit. Sad što odade gazat. Jo, Buras, pa koliko si ovo cobblestone? Vidi kako koga ima. Uođi, bolan. Evo, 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 dolazim. Čekaj, evo, da bude dva steka odmah. Evo me, evo me Tine, šta ti je, nemoj... Evo, ajde, tamo. Šta si bacio? Evo budale jedne. Bambusu, šta? Sam je samo krivo što ti previše pušiš te cigarete, pa niješ možda dugo dana. Ja Buras nikad zapalio u životu, nisam, nemoj to. Ljudi laže, laže nikad. Vidite mene, evo ja ličim na čovjeka koji puši. Sad će mi pod vodom da li ti pušiš ili ne pušiš. Mislim, cigare. Au, ljudi moji, budala. Budala šta priča, ja sam family friendly džubre jedno. Ajde, spori i dolazi više. Evo me, tu sam, brzi me, zovu me brzi. Pa zvali ste brzi kad si krao torbice curicama. Ajde ti curica jedna, džubre jedno. Ala budale, ubiše se. Šta da napravim, da se baci? O, o, gdje mi ja? Tine, dobro je, Tine. Dobro je, šta ću? Šta je? Venje prema gore. Znači svaki stup da ja. A ja, ti sam pičiš prema gore. Ja, ja. Tako ti je tako. Dobro. Dobro, Tine. Dobro, dobro, nije šta, deo, pusti se. Pa nisam naviko, i šta sad? Čekaj, pomaks. Dobro, pomaks sam se, ajde. A ovo, ljudi, on ga... Ja ga pu... Aha, ode. Dobre, Tine, nemoj da mi se ubijaš, prijatelju moj. Ja, ja tebe još trebam u ovom preživljavanju. Gledamo, vrate, gledamo, ma nema manga. To sam samo ja, Tine, opušteno. Nemoj ti da brineš, okej, šta radimo ovdje? Dobre. Treba sad ovo ispod kopat, razumiješ? Ispod? Kopaj malo ispod sebe, pa ja. Dobro. Čekaj, aj još jedan. Još, još jedan, evo tamo. Sad okolo sad kopaj ovako. Dobro, čekaj okolo. Nemoj da nas slava, brate, ovdje zakopaj, pošto smo onda mrtvi. Dobro, šta okolo, Buras, koliko okolo? Treba napravi bazu sada, razumiješ, ovdje ovako. I napravit ćemo tunel skroz da ispod kuće možemo na kraju ući. A ja, to, po pravosti nisi luti. Dobre, dobre. Pa nisam ja lud koliko znači, izgledam. Čekaj, ja ću... E, pa ružan jes... Ajmo spusti još jedan dole, ajmo... Pa, dobro, još jedan. E, treba će... E, dobro, imam svega da moramo napraviti pikekse, ako slučajno ovaj pukne, pošto... Dobro, ja de, imam, ja imam dva komada. Znači, okay. Ja ti imam samo dva. To, a ovaj će mi puknu. Imamo, dobro. Imamo, dobro, imaš ti, okej. Okay. Ba ljudi, Tinex nam se opremio, znači nema zezance sa njime. A ja mislim da ćemo mi morat... A, ovo je još bolje, ovo mi još draže. Ja sam mislio da mi moramo... Dobro. Ma šta sti, ne, ajmo... Na šta ćemo napraviti? Šta? Slušaj, onda ćemo gore kasnije napraviti jednu bazu u staklu. I zamisli da možemo vidjeti u vodi se. To ti govorim. Ovo ćemo, ovdje ćemo moći stvari po... E, ovdje bi mogli imati najvrijednije stvari, a? Napravit ćemo, daj, napravit... Jebem ti miša, znači ode mi pikex. Čekaj, sad će, imam ja ovaj kameni. Dobas. Evo ti još jedan geni kameni. Može? Ovako. Dobro. Sad ćemo uzeti ovo. Daj mi još jedan od Iron. E, imam, evo. Daj, baci, požur. E, dva komada imam, nemam više. Pa mogao si ispeć! Buras, s kim da ga ispećem kad nemam pečnici? Ejde, tamo, pekinezeru jedan. Evo ga, ljudi, on kaže i vrijeđa. On vrijeđa mene. Daj, šta ja sam moram ovdje trošiti, sad ne dam. Evo, sad sam tu. Što ti, bolam? Pa to prokopaj, mrzi me ovaj crveni. Previše je, bolam. Previše. Ne previše, rekao. A, ne previše. Dobro, dobro, ajde, ajde. Ja ću sad i ovaj tu. Ovako. Tako da to bude isto. Šta radiš sad, Magic Dedan? Ma ljudi, ja ne znam šta vam gra... Aha. Dobro. Buraz, a kako ćemo mi izaći gore?
Pa ljestve, pa ti nek se hoće ljestve da napravi, razumiješ? Dobro, ja, jel imaš ti ovoga za ljestve? Pa okruži, pa imam, ima, ti nek smisli na sebe. Čeka, šta ovo da okružim, da ovo zatvorim ovu drugu stranu? Ne, ne, to ćemo okolo, ništa tamo ne zatvaraj. Dobro, pa šta? Moraš ovako naš malo ono raširi. Još treba, koliko još reći? Raširi, pa mislim ono... Ma ja tu još da to bude baza prava. Pa jobolan, pa nema sezancije sa nama. Evo, čekaj. Napravio sam ti novi taj. Dobro. E, znaš šta bi ja sad napravio? Da se mene pita. Jesi uzeo najnoviji što sam dao pickaxe? Ne, nisam. Da, dao si mi buraz, ali šta jednom lupim i umre. Pa, bože moj, mislim. Probaj, nemoj slomit odmah. Pa vidi, sad će puknut. Neće, pa sad. Oće, slušaj samo, paži. Evo ga, nema. Eto, šta god ti se da, ti slomiš. A, buraz, dao si mi potrgan, džubre, jedno. Frajer mi dao. Potrgan. E, oćemo... Da žakaću, dam ti bi je popuku odmah. Ne bi. Ja bi nju pa za žvaku. Bil je ti sa žvaku. Normalno da bi, buraz, nemoj meni pitati. Dobre. Znači, nemoj meni govoriti. Pa moram te pitam, mislim, razumiješ. A, u, buraz, koliko kobala imam. Kobila, kakvi kobila ba, šta pričaš? Koba stona, konj je jedan. Ti drogiraš neče. Ne drogiram se, budalo jedna. Trebao počet. Jaj, a jes... Čini su to frajer, znači, eto, ja... Među dje, još jedno me uplaši, znači potrgaš ti ruke i noge sjekerom. Sjekerom ću te lup. To ste curca kakav. E, šuti međade, slušaj. Ja moram, a ne radiš ništa, šta radiš ti Tine? Evo ja bi se spustio dole, ali ne ide. A moraš radit nešto. Ne ide, jedan žijet, jedna sušila. Jo, ljudi, evo ga, torč mi uništi. Ja taman izbjegavam to, a on meni je... Ne, pa da. A ja sam izbjegavao da ga srušim, bolan. Au, ljudi, pišite nam šta da radimo, ja i Tin u ovi... Ajde mi. Šta trebamo uraditi? Pa ima lišta da ti nešlam. Oj, oj, pišite nam samo kak da uredimo, znači, ovu bazu. Dajte nam neke ideje, jer u sljedećoj epizodi kod Tinexa ćemo tako i urediti, tako da nam pišite brzo idejice. To, dobro. Tine, ja ću ovo produžit. Pa produži, ide tebi to produživanje. A, si vidio. Ja šta, mogu si noge malo produžit. Ja budale, pa nisam ja... Nisam rekao može. Jel je? Je, je. Je, ovdje je arena, buraz, vidi. Au, Tine, ne mogu, naradio sam se kao smeća, znači ne mogu više, ruke mi drhte. Kako smeće, šta si to kobalan, pa ti jes, mislim... Međude, nemoj to govoriti, polomiš ti taj ormar, pa ćeš vidjeti ormar, bravo, armor. Uglavnom, Tine i moji, to bi bilo to od same epizode, vidite ovaj Međud gradi, znači samo ti kopaj. E, sve ćete vidjeti kak će actually izgledat ta tajna baza kod Tinexa u epizodi, u 10 sati ujutro i subscribe-te mu se brzo na kanalu, još mu malo fali do 100.000, dajmo ga pogurat. Mi se vidimo u sljedećemu, do tada znati sami, veliki pozdrav!